Ništa, bre, zovem te da zlejimo, zovem s Mikim. Sedi, ljubavi, da pričamo. Ne treba se zajebati, postoji no, realna mogućnost. Ako si ti stvarno tu da straži, da slušaj me, da se traži te, nema vez, nije zajebalo, da se traži test. Ono što se piški pa dalje plavo. Ma, hoću da tražim test, ali tek za 10 dana, hoće da ostavim još 5 do 10 dana, vidim da ću dobiti. Znaš šta još? Da pijem, tražit ću. Slušaj, tebe boli kura što desno, ti sam dođu za tužbu. Ti si meni rekla da ti ne tražiš obavezu nikog. Ako da te ženi, nek te ženi. Ako neće, nema, ti bi, što to ti ne, ne. Ej, nije dete, mas, ali ti sad doćiš da bi volao da rodiš dete. Dete, odmah. Jel da? Iste sekunde izlazim iz realitije. Ne možeš odmah. Dobro, prvo šta, sad ću brzo kraj, nemoj se pa. Da. Ma kakvim ću? Ove će ti održavati trudnoću. Ovdje ko mi ne, ni bolete dupe, pregledi, ludila, sve znači. Nema stresa, neće niko ovdje više dirati da da, Bog samo da sti. Zatrudnila. Ej, zamisli, Bog je toliko pokušavala s ovim, to sve, ova jebo dve minute, ovaj, i zatrud. To je sudbina, to je sud, Nadežda, to je sudbina, to je sud. E, ali vidi, ima tu nešto, ima tu nešto. A čekaj, nikad ti se nije desilo da ti kasni. Jebote. Ja volim da to zbog nje. Nikad, veruj mi, Miki, evo, 12. godine sam prvi put dobila prvu menstruaciju, sad da, 20. Vidi. Znači 16 godina, u sekund. Da smanjiš cigare ako si trudna. Smanjiš cigare ako sam trudna. Da. I sve to, da, ja bi volio da da, Bog, Bane će priznat dete, Čolak prezime, što ima veze. A ti hoćeš tvoje ime, tvoje prezime. Ti hoćeš tvoje prezime, ali ako ga on prizna, ne mora njegovo prezime. Šta? I košarkaš. Ali preće biti muzičar, ti pevaš, Bane zbavi muzikom. Šta, ako nasledim na tetu, na strica i na... Šta su oni bili košarkaši? Imaju visine, znaš koju, imaju sposobnost. Pa teško da će biti, ako je Čolak tata, Čolak je pigmej. Čolak ima metar i pol. Ja sam na mamu nasledila samo karakter. Čekaj. Zamisli, zatrne ti, Bog, ne to. Koliko si svoju živela? Pa dobro, zabavljala se svoj. Da, god dana. I nisi uspela. Ja bih ga možda vođeti neku period.